Veliki pozdrav svima. U današnjem videu ću pričati o tome šta raditi ukoliko pronađete jaja bilo kakvog reptila i o nešto o njihovoj inkubaciji što sam uspio da saznam. Naime, 8. Da, 8. Avgusta sam u pesku pronašao negde, mislim da je bilo desetak gušterovih jaja i bilo je prekasno da ih ja na to mesto vratim jer smo taj pesak već iskoristili za neko nasipanje, šta već. I dok smo taj pesak razvlačili, pronašli smo leglo, da kažem. Sad, mislim da je bilo oko 10 jaja. 4 jajeta su zbog utovara i transporta peska verovatno pukla i 6 je ostalo celih. Pošto nisam mogao jaja da vratim tamo gde sam ih našao, odlučio sam da ih odvojim, da ih nežno pokupim i da im pronađem neko toplo mesto na kom bezbolno mogu da nastave inkubaciju. Tako sam, pošto sam znao da jaja gotovo svih reptila nije poželjno da ih okrećemo, niti da menjaju položaj tokom inkubacije, kao što to nije isti slučaj sa inkubacijom, na primjer, ptica. Tu je već nastao problem, jer ja jaja nisam pronašao tačno u gnezdu, nego sam ih već pronašao u lopati. Tad sam ih stavio u ovu posudu i stavio termometar i blagometar. I pošto uopšte nisam znao na kojoj temperaturi inkubacija treba da se odvija, googlao sam svuda i jedino što sam mogao nađem iz nekih naših sajtova je ta da im je temperatura inkubacije optimalno oko 28 stepeni, da temperatura treba da bude 70 do 80% vlažnost, da odnosno vlažnost bude 70 do 80%, također da jaje ne treba okretati, odnosno ne treba menjati položaj tokom inkubacije, i da im inkubacija traje za guštere otprilike 35 do 60 dana. E sad, kako ja znam da su u pitanju gušteri? Znam zato što ostala 4 jajeta su već bila pukla i ti mali embrioni guštera su ispali. I bili su onako već u podmaklom stadijumu inkubacije. Ja mislim da su se inkubirali, ne znam, možda 20, 30 dana, šta već, ne znam. Pošto nisam imao inkubator, morao sam da mi pronađem mesto koje koje u toku dana najmanje menja temperaturu i gde je optimalna temperatura mora da bude oko 28 stepeni. I tu temperaturu sam pronašao u našem podrumu. Tu je temperatura i vlažnost gotovo ista, razlika temperatura tokom noći i tokom dana bude 1 do 1,5 stepen. Ja se inače nisam mnogo nadao u uspešnost ove inkubacije, ali ovo već prošlo je, danas je 22. Odnosno prošlo je 2 nedelje, 14 dana. I ja od onda nisam lampirao jaja, inače jaja smeju da se lampiraju. Izlazio sam se tako plaši zato što ovdje temperatura nije konstantna, nekad bude 27, nekad bude 29. Obično bude 29 stepeni toku dana, a tokom noći 27. E sad, čitao sam po nekim stranim američkim ovim sajtovima da temperatura za inkubaciju reptila, odnosno bitnih guštera, ne sme da siđe ispod 26, a ni da se popenje
preko 30. Odnosno, postojale su i neka naučna istraživanja gdje su inkubirali gušterova jaja na dve različite temperature. Jedna je bila 27 stepeni prosjek, druga je bila 33 stepena. Ne, izvinite, odnosno 30 stepeni. I to bi jedino sutra moglo da utiče u temperatura, ako koliko bude visoka temperatura inkubacije, oni sporo rastu, ali su zato okretniji. Od ovih koji se inkubiraju na nižoj temperaturi, gdje oni brže rastu, ali su slabo okretni. E sad, ja ću sad ugasiti blic. Da vidim da li su ja i dalje živa. Evo da vidimo ovo. Da, ovo ja jeste. Još sam se vidi. Razvoj, mislim da možete da vidite i kretanje unutar jajeta. Evo, kod ovog, mislim da ovaj deo ovdje koji formira prsten, u stvari rep. I mogu reći da su se dosta razvila u odnosu na od onaj dan, odnosno 8. kad sam jaja lampirao. Vidimo ovo. Inače nisam znao da jaja guštera da rastu tokom inkubacije. Odnosno što je veći embrion unutra, vi možete da vidite sad kretanje. Ove dve. Kako bi mi se, evo. Možete da vidite tu i noge se vide. Ovo je broj četvrto jaje. Da, i dalje, i ono je živo. Lično. Sad imam dva jajeta koja, kao što vidite, nemaju čvrst oblik, odnosno ljuska se savila i utonula. Kao što možete da vidite, zoomiram. U ovom jajetu je embrion isto živ. Imam još jedno tako. I ovdje. Znači, odlično, od četiri jajeta, sva četiri su i dalje žive. E sad, pošto ne znam kada je inkubacija počela, samim tim ne znam ni otprilike vreme izlekanja, ali nadam se da će to biti do sredine septembra. Ja ne znam da li će ovo jaja, mislim, odnosno guštere kad se izlegu, ovo možda ostaviti sebi kao kućne ljubimce, što podrazumijeva da im nakon izleganja obezbedim terarijum i svu prateću opremu, odnosno grejače, merače vlage, dostupnu vodu, adekvatnu hranu za njihov rast, ili ću ih, ukoliko bude lepo vreme, pustiti negdje u prirodu ili šta ja znam. Ja ću ih sad ostaviti, svakako ću vam se javiti ukoliko bude bilo promjena, ali kažem,
Mislim, dajem savjet svima da ukoliko nađu jaja da da ih ne bace ili ne ostave. Znači, uradite bilo šta, dovoljno je da ih, ako možete, vratiti na to mjesto gde ste ih našli, ako ne, da pitate nekoga da li ima inkubator, nekog ko gaji reptila, da li njemu možete dati da ih izleže. Ja, stvarno, mislim, moji su mi savjetovali da od toga neće biti ništa, ali umem ja da budem dosta uporan. I ja mislim da će mi se ta upornost i isplatiti. E sad, ovamo kod Pačića, da ih snimim. Kao što vidite, tri su ostala. Ono četvrta koja se poslednje izleglo je preminulo juče. Verovatno je možda jetra bila bolesna ili tako nešto, zato što je ona jela hranu. Ja sam davao razne vrste i insekata i koncentrat i bimolama, naravno dostupna voda, ali ono je hranu nije varila uopšte. Kasnije sam, pošto sam pomislio odmah da je možda neka zarazna bolest, sa veterinarom izvršio pregled, odmah je otvorio utrobu i creva sam totalno bila siva, odnosno siva, skoro crna. Naslage, odnosno rezervu žumanceta uopšte nije trošilo, jetra mu je također bila crna. Ja sam to po preporuci veterinara sam mu davao i gvožđe 2 dana, jer sam primetio da mu unutrašnjost kljuna nije roze boje, već je bila totalno bleda, što je ukazivalo na malo krvnost. Tako da je ono uginulo, ali evo, sva sreća nije to bila zarazna bolest. Ja imam još tri jajeta koja treba da se izlegnu 1. septembra i ja se nadam da će sve proteći kako treba i da će biti pre svega zdravi. Sad imamo troje, oni su preko noći ovde zatvoreni, preko dana ih pustim napolje i jako su se vezali za ljude, što je malo čudno. Čim ostanu sami, počnu da se oglašavaju, da pijuću i prate ljudski glas. Ja se nadam da će u ovom leglu biti što više patika u narednom, da bi mogao da oformim jato za iduću ili naredne 2 godine. E tako, to je sve od mene za sada. Ukoliko imate bilo kakva pitanja ili neku preporuku za snimanje, slobodno pišite u komentar. Ja bih voleo da se i pretplatite na kanal i lajkujete video, jer ovo mi je hobi i stvarno bih želeo da svoje znanje prenesem drugima, ali tako i sutra vaše znanje ili vaš savjet da poslušam i da primenim. Pošto verovatno naredne, to jest ne verovatno, nego naredne 2 nedelje neću ništa snimati jer neću biti kući, već se vraćam u Novi Sad gdje inače studiram, pa znam da ćete možda biti nestrpljivi, ali eto, za 2 nedelje ću vam se opet javiti, snimat ću verovatno i ako sve prođe u najboljem redu ove nove pačiće kao i ove ostalu živinu. I kažem još jednom, ukoliko imate bilo kakva pitanja ili savjet koji treba da vam dam, slobodno pišite u komentar i volio bih da se pretplatite na kanal, lajkujete video i da zapratite profil Živinarko na Instagramu i možete mi dodati u prijatelje također na Facebooku,
Isto se Facebook stranica zove Živi na vrku.